Mi sve delimo. Kada Milica raskinula sa dečkom, svi smo plakali. Kada mama bila na kupu s dijeti, svi smo plakali. Kada su bati rasli zubi, svi smo bili budni. Kada smo udomili dedu, svi smo bili srećni. A kada je tata šerovao internet, svi smo bili online, gde god da smo. Za svakog ponešto. Internet za sve. Uz VIP online tarife sa još više gigabajta. Aktiviraj dodatak Net za 5 i podeli svoj internet sa čak 5 osoba. VIP. Druga priča. Opa! Izgleda da je tolstolobik. Tolstolobik. Latinski hipoftalmihtis nobilis. Maksimalna težina do 40 kg. Pomagajte, bre! Biće da je šaran! Šaran? Za svakog ponešto. Internet za sve. Uz VIP online tarife. Najbolja ponuda. 3 GB za samo 290 dinara mesečno. VIP. Druga priča. Opa, imaš već 28 lajkova i 3 šera. Boga mi čupavo. Bravo, majstore. To ti je dobro. Ne lovce na čajicu, treba si konje. Da ćuti, bre. Ala, ti ga je zabibirio? Ma tako, to maknuto. Za svakog ponešto. Internet za sve. Uz VIP online tarife sa još više gigabajta. Izaberi tablet za samo 1 dinar. Ili jedan od uređaja po super ceni. VIP. Druga priča.